A Španija, Norveška i Irska juče su i zvanično priznale Palestinu. Istovremeno, izraelski tenkovi su u Gazi preuzeli kontrolu nad centrom Rafe na samo 500 metara od granice sa Egiptom. Hoće li umjesto formiranja palestinske države nova priznanja dovesti do još jače eskalacije rata? Da li NATO zaista uvežbava nuklearne udare na Rusiju? Hoće li nakon izbora u Srbiji doći do pregrupisavanja na političkoj sceni? Gosti jutra su kolumnista politike Aleksandar Apostolovski i vojnopolitički komentator Vlade Radulović. Dobro jutro vam želim, dobrodošli. Dobro jutro. Vi bukvalno prelistavate štampu, tako i treba. Da vidimo, da vidimo ovoga jutra šta je na naslovnim stranama. Otprilike sam i rekla, sada smo imali priliku da vidimo, pa da krenemo od ove informacije. Španija, Norveška i Irska juče su i zvanično priznale Palestinu. Šta će nam to doneti u budućnosti na globalnom nivou? Slušajte, na globalnom nivou se dešavaju takve stvari da se ja pitam ko će biti živ ko mrtav do američkih izbora. To je... su američki izbori, da se ne lažemo. Ključna stvar koja će se dogoditi ove godine, a i koliko vidim velike sile to kolega svakako prati. Šta je osnovni problem zapravo? Da vi danas ne možete, velike sile ne mogu da nađu jednostavno izlaz iz ove situacije. Kako, ključno pitanje, dakle, u savremenom svetu je kako da sada velike sile, i hajde da se ne lažemo, Amerikanci i Rusi, pre svega časno izađe iz ove situacije, a da pri tom pred svojim biračima, dakle, ne ostanu... ne ostave utisak poraženog. To se pre svega odnosi na Amerikance i zbog toga zato imamo ovakvo usijanje koje vi pominjete. Dakle, tri zemlje koje priznaju Izrael svakako, Amerikanci kao najveći pokrovitelji Izraela ili obrnuto. To naravno nikada neće dozvoliti i zato se ja pre svega plašim za globalnu bezbednost, jer vi u 2024. godini, dakle, kada treba da razgovaramo o tehnologijama, zaštiti životne sredine, olimpijskim igrama u Parizu, mi razgovaramo o tome da li je trenutak kada će neko stisnuti dugme i da li će nam nuklearne glave leteti, jer tako nuklearne preko naših glava, tak bojeve glave. Tako da, pazite, ko zna šta će se još dogoditi, pogotovo posle aktiviranja odluke, dakle, da se NATO oruži. Ali ono se odavno već koristi u Rusiji. Tako da meni se čini da ne vidim tu nikakvu mogućnost da se do novembra, dakle kada će doći do velikog obračuna Trump-Biden, a da ne pominjem, dakle, izbore za Evropski parlament i evropske organe, koji samo što nisu, evo posle naših izbora kreću i oni u akciju, ne vidim zaista kako će velike sile da uspostave novu Jaltu. Ove godine u 50 zemalja sveta će biti izbori. Ja sam brojao, to je gotovo čitav svet se suočava sa izborima, a znate kako kad političke elite imaju izbore na domaćem terenu, a kada se radi o velikim silama, obavezno krizu isele iz svoje zemlje van svojih granica, tada vidimo šta se dešava u Rusiji, Ukrajini, stradaju oni slabiji. To je to. I u Gazi također. Kao što ste i vi rekli, predsjednik kaže, vidjet ćemo sve do američkih izbora. Tenzije očigledno rastu, eskalacije sukoba postoje. Informer ovog jutra piše, teška oklopna vozila jevrejske države primećena u blizini džamije Al-Avda u južnom palestinskom gradu, gde se nalazi 1,4 miliona izbjeglica. Izrael tenkovima krenuo na centar Rafe. To su najnovije vesti. Tu treba nešto da bude čudno ili neočekivano ili... Kako vama to izgleda? Komentarisali smo to prošli put. Yes. Ja sam rekao šta sam u oktobru kad je sve krenulo rekao. Konkretno i temeljno. I tad su mnogi rekli, ne, tu su arapske zemlje, tu je Arapska liga, tu je Iran, neće smeti da pipu. Oni, momci, rade svoj posao, ne ulazeći u to da li je način na koji to rade dobar ili ne, ne ulazeći u to koliki je ogroman je broj civilnih žrtava, ne ulazeći u to da li u trenucima kada se srpski narod i Srbija okrivljuju za
onom sramnom rezolucijom za neki tobožni genocid ili šta god, kogod ga proglasio i u koje kakvim presudama proglasio genocidom, što on nije, istim tim trenucima dok se to dešava na drugom kraju sveta, svedočimo nečemu što je, po mom skromnom mišljenju, mnogo bliže definiciji genocida nego li ono što se desilo u Srebrenici. Ali činjenica je da neko ima one koje ga podržavaju, pomažu, neko nema, pa onda to valjda sve tako ide u sklopu i previranja na globalnom nivou, u sklopu i priče oko izbora i tako dalje, i tako dalje. Otuda me i ne čudi. Međutim, ima tu jedna interesantna stvar. Kada je krenuo odgovor Izraela na pojas Gaze, onda je bilo nek se civili presele u južni deo, dakle od polovine pa ka Rafiji i ka jugu. Sad kad je završena priča na severu, sad su krenuli na jug, po kućevi sad sa juga. Egipćani kažu ne, kod nas ne može. Nećemo, jedva smo rešili pitanje muslimanskog bratstva, samo nam još treba ovaj islamski džihad ponovo ovdje, pa da nam na Sinaju naprave problem. Dakle, kod nas ne može. Pa vi vidite šta će. Tako da, sad ja možda malo ovo i karikiram, možda malo banalizujem, ali nažalost civili vam stradaju, a opet sa druge strane ne treba zaboraviti kako je sve počelo. Onim užasnim scenama koje, ja ne znam da li zdravorazumski čovjek može uopšte da opiše i da iskoriste adekvatan termin, da vi upadate na neki koncert gde se okupljaju mladi festival, imali ste one snimke gde vuku raskomadana tela i tako dalje. I onda kreće i nema kraja. Netanjahu kaže, ne nameravam da prekinem rat dokle god svi ciljevi ne budu ispunjeni. Sećamo se sve kada je krenulo u Ukrajini, da je tad Zelenski u nekoliko navrata izjavljivao, sve dok bude Putin na čelu Rusije nema pregovora o miru, ili jedino možemo pričati o miru i o nekim pregovorima kad Putin bude mrtav. Bilo je različitih izjava. Svako ima svoje uslove i svoju viziju kako bi to nešto. Tako da je mir očigledno nešto što je u potpuno drugom planu. I kažu, sve dok se priča o pobedi, onda ne može se pričati o miru. Imamo jednostavnu situaciju. NATO ne sme da dozvoli da Ukrajina izgubi. Nisam rekao NATO. Dakle, NATO ne sme da dozvoli da Ukrajina izgubi. Rusija ne sme da dozvoli da ona izgubi. U toj jednačini ludila se događa sve ovo. Kolega je potpuno u pravu. Mi zaboravljamo kako je sve počelo u Izraelu. Stravičnim napadom Hamasa na izraelske kibuce. Dakle, i tada su vršene analize, adekvatan odgovor, i tada je Izrael zaista imao moralnu, apsolutnu moralnu podršku sveta. I pravljene su analize da bi odgovor Netanjahua mogao da bude, i sve procene su govorile sa ovakvom moralnom prednošću, nesumnjivo, jer ono je bio strašan teroristički napad, do skora, dakle, nezabeležen. Netanjahu je to mogao da odgovori kratko, efikasno i oštro, i svet mu zaista ne bi zamerio ništa s obzirom na srazmere terorističkog napada koje su bile užasne. Međutim, zaista je ostalo začuđujuće zašto je on, dakle, toliko uporan, i sada vi u tom zaista preterenoj upotrebi sile, ja se ne bih olako razbacivao tim terminima da li je genocid ili ne, ali su žrtve, dakle, ogromne na palestinskoj strani, vi imate sljedeću situaciju. Svu onu moralnu prednost koju je Izrael stekao, Netanjahu je potpuno potrošio, i vi sada ne znate da li se iza toga krije neki geopolitička fora, hajde tako da kažemo, ili gola težnja Netanjahua da opstane na vlasti. Upravo s obzirom na turbulencije koje ima i na unutrašnjoj političkoj sceni. Tako da vi u tom vrtlogu, to se također događa u Evropskoj uniji, gde se Scholz i Macron bore za prevlast oko toga ko će biti novi šef Evropske unije i kako će nastupiti prema Ukrajini. Ja, dakle, ne vidim kakva je stvarnost, kakva je svjetska stvarnost. Oni neće da se dogovore da kažu, hej, dosta je. Stvarno je dosta, daj da prekinemo sa ovim i da napravimo konačni, da iscrtamo granice, zone interesa, da popiju jedan viski u negde Lozani, Ženevi ili već negde,
i da imamo, hajde da sve uđe u kako takvu normalnu fazu. Pa zamislite samo da je Zapad uložio Ukrajinu. Evo primjera. Pre agresije Rusije na Ukrajinu da uložio onolike pare, pa napravio bi od nje Monte Carlo, ako ne računamo korumpiranu vladu. Ali hajde, ne bi sve mogli da uzmu. Pa zar, i sada, ako vi zdravorazumski posmatrate, pa nije li bilo inteligentnije uložiti toliki novac u Ukrajinu pre napada Rusije na režim u Kijevu? Pa znate šta bi se desilo da je Ukrajina dobila toliki novac umjesto u raketama i u naoružanju u investicijama? Pa pola Rusije bi se preselilo u Ukrajinu. Eto to je. Dakle, vi kada govorite o geopolitičkim odnosima danas, kada se čudite zaista zašto Izrael koristi toliku količinu prekomerne upotrebe sile, zaista ne možete da donesete drugi zaključak osim da su današnje političke elite, kako na istoku, tako i na zapadu, mislim da je to ne važi recimo za Xi Jinpinga, mislim da je on mudar lider, to ne važi za emiratskog šeika Mohameda bin Zajeda i takve slične tipove koji očigledno razumiju šta se dešava u svetu. Vučić to razume, pa upozorava šta će da se desi. Ali, kažem vam, mislim da trenutno imamo zaista veliku krizu liderstva u svetu. Nemate vi više igrače kao što su De Gaulle, kao što su Churchill, kao što su Adenauer ili Willy Brandt, kao što je Margaret Thatcher, to je Nikita Hruščov, Kennedy i tako dalje. Mislim da ove elite su postale zapravo deo sadašnjeg realiti sveta, kakva, razumete, i meni i oni više me zaista današnji i zapadni i istočni lideri podsjećaju na neke junake iz jeftinih programa, nego zrele političke lidere koji treba da bar kako tako uspostavi ravnotežu snaga u svetu. E sad, kad ste nam ovako predstavili ovu globalnu situaciju, onda se nameće naravno pitanje odbrambene industrije. Onda bih volila da pomenem i ovaj sjajan forum gde ste vi nedavno učestvovali, Češko-srpski forum o saradnji odbrambenoj industriji. Izuzetno je važan i za našu zemlju i za našu odbrambenu industriju. Pa jeste, to je bilo prošle nedelje, u četvrtak zapravo, 18 čeških kompanija vojne industrije bilo ovde u posjeti. U pitanju je bilateralni forum, ja sam imao priliku da moderiram i učestvujem u organizaciji cijelog događaja još od pripremanja, pa na ovome bilo je dobro okupiti predstavnike i naših kompanija i naših institucija i sa druge strane predstavnike čeških kompanija na jednom mjestu i čini mi se da su svi zadovoljni, bar na osnovu nekih mojih razgovora i onako nekog mog posmatranja svega toga. Značajno je to i važno iz dva razloga. Prvi, evo mi ovdje pričamo, pomenuli smo nekoliko sukoba i sukob na Bliskom istoku i sukob u Ukrajini. Dakle, postoji na globalnom tržištu povećana potražnja za naoružanjem i vojnom opremom i to. Čini mi se da mi još uvijek nismo dostigli tu neku granicu, nego da potražnja iz dana u dan sve više raste. A plus na sve to, dodajte kako se situacija komplikuje, rastu i potrebe sobstvenih oružanih snaga, dakle, u zemljama. Sa druge strane, postoji nešto što je jako bitno, a to je trend koji diktira savremeno bojište i savremene tehnologije i savremena vojna industrija. Ako hoćete iz te perspektive posmatrano, morate prosto držati korak, jel tako, i raditi na nekim partnerstvima, nastupati zajedno na trećim tržištima, zajednički ponuditi ono što možda ne možete sami ili nemate dovoljno da ponudite sami. I treća stvar koja je ništa manje značajna i važna, čini mi se da su to Česi prepoznali, a to je činjenica da proces modernizacije i jačanja oružanih snaga Republike Srbije i dalje teče i da su u okviru tog procesa oni zapravo, ajde što bi se reklo, mapirali određene tačke gde oni kao vojna industrija mogu da ponude neke svoje projekte, rešenja, koncepte, proizvode, zavisi u kom segmentu. Tako da je bilo vrlo interesantnih prezentacija, recimo konkretno u segmentu ovih, recimo, trenažera za, odnosno aviona za naprednu letačku obuku koji imaju mogućnost vršenja dejstva po ciljevima na zemlji. Dakle, školsko-bombardijerskih, hajde, ili školsko-borbenih, pravilni reći, aviona, kakvi su nama, u principu, kakvi će nam biti potrebni u neko skorije
skorije vreme, a sada suštinski se zasnijamo na Super Galebu G4. Naprimjer, u tom segmentu je bilo interesantno, konkretnije, da ne odugovačim sada, ali konkretnije recimo sa L39 NG, odnosno nove generacije kompanije Aerovodohodi, koja je to predstavila razno neka druga rešenja i projekti, ali kažem, činjenica je da su nekako, rekao bih, ta dva koloseka mapirana, što je za nas kao zemlju jako važno. Prvi, dakle, taj da zajednički možemo da nastupamo na trećim tržištima i ne treba izgubiti iz vida da smo mi na određenim, ajde, tenderima ili na određenim tržištima ili u određenim zemljama predlagali neke projekte u segmentu artiljerije zasnovane upravo na šasijama čeških proizvođača, konkretnije na Tatri. Postoje i različita neka druga rešenja, a kažem, sa druge strane medalje je ovo pitanje naših oružanih snaga i naše vojske. Šta će dešavati u budućem sastavu, da se vidi, postoji još jedan segment koji se nije toliko ticao ovog samog događaja. To je nešto što nas očekuje u budućnosti, nešto o čemu ćemo pričati kada za to dođe vreme, a to je pitanje, sporno ili ne, dokapitalizacija, odnosno ulaska stranog kapitala u kompaniju odbrambene industrije Srbije, tako da, eto, vidjet ćemo šta će biti, ali sve u svemu, kažem, jedan jako značajan, interesantan događaj, naravno u ovim složenim vremenima i, eto, kažem, kao neko ko se... Sa važnim porukama i nekim upitnicima za budućnost. Drugi jun je tu. Vi ste dugogodišnji novinar, bavite se unutrašnjom i spoljnom politikom. Nekoliko kolumna, evo, ste napisali samo ovih dana analizirajući sve ono što se dešava. Da li vam je potpuno jasno vama kao profesionalcu, a da li je jasno običnom glasaču šta se dešava u opoziciji? Evo, Ljubinka Milinčić je juče rekla, kome je opozicija? Opozicija, da li sebi ili vlasti? Pazite, kod svakih izbora je najvažnije slati apsolutno jasne poruke biračima. Ukoliko vi sada želite da saznate zaista šta se dešava u opoziciji, vi biste morali da ili napišete, istražite vodič za opoziciju, ne znam samo kako se toga nisam setio, bilo bi traženo, jer imate zaista, ovo su možda najneobičniji izbori lokalni, pre svega. Pa pre svega zbog svoje takozvane nevidljivosti, jer vi ste imali pre toga izuzetno značajne situacije na globalnom nivou. Dakle, imali ste potencijalni prijem Kosova u Savet Evrope, to se već skoro zaboravilo, a zatim i ovo glasanje u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija o genocidu u Srebrenici i ostalo je koliko pa nedelju dana samo za kampanju. Što se tiče poruke, dakle, biračima koje upućuje opozicija, ako biste vi sada želili da pohvatate ko gde izlazi, ko gde bojkotuje izbore, vi biste zaista morali da ponesete neki GPS ili Google mapu. Ja se sećam ove, kada se Google vozilo izgubilo u Kaluđerici, jer nije moglo da se snađe, pa kažu da ga je odšlepao traktor. Tako da prosečni birač, dakle, koji bi želeo da glasa za opoziciju, on ne zna ko izlazi tačno, dakle, na izbore u Beogradu, ko bojkotuje izbore u Beogradu, a delimično izlazi u ostale gradove, a ko ratuje protiv koga, dakle, u opoziciji. Zapravo je bilo potpuno jasno da opozicija nema zajedničkog kandidata, i da je zbir sueta njihovih lidera daleko jači od bilo kakve matematike i logike. I taj san o zajedničkom kandidatu opozicije ostaje samo, pa on je predmet škole naive, uglavnom onih koji se kače na Twitter. Vi imate neverovatnu situaciju da posle izbora 17. decembra u Beogradu, pa opozicija imala više glasova od vladajuće većine, ali nije mogla da sastavi, dakle, vladajuću većinu i tada je to počeo da predstavlja početak njihovog kraja. Mogao je tada Vučić da sklopi vlast. Dakle, Nestorović se odmah podelio na nekoliko frakcija, ja čak ne znam nikoliko ih ima. Morali bi ponovo da potražimo pomoć ove mašine ili pretraživača. Ima je nekoliko pobegulja takođe iz Srbije protiv nasilja, o tome se malo je, ja mislim, tri mandata i dva kolebljivca iz koalicije NADA. Dakle, mogao je da stvori većinu zapravo
od sopstvene manjine, jer pazite, u srpskoj politici važi staro pravilo, ko se odmah ne sabere, sljedeća faza je da se odmah oduzme. I to se dogodilo. Dakle, postoji jedan fenomen koji meni još uvijek nije dovoljno jasan, a tiče se zapravo sujete lidera. Vi ćete se setiti Saša Jankovića, koji ja mislim 2017. godine ima odličan rezultat na predsjedničkim izborima i odjednom se čovjek odjavio preko Twittera i izašao iz politike. Posle dobrog rezultata u 17. decembra odjednom se raspala, dakle, koalicija protiv nasilja. Pa su Đinđić i Miloš Jovanović, dakle, po mom sudu do tada dva najjača opoziciona igrača, odlučila da tamo gde imaju najviše šansi za pobedu, a to je Beograd, da bojkotuju izbore, a tamo gde imaju najmanje šansi, izađu na izbore. Tako da je... A onda istovremeno imate i ulazak Save Manojlovića, dakle, u celokupnu igru, pa sada su odnosi Save Manojlovića i Đilasa često daleko oštriji nego odnosi njih dvojice prema Vučiću. Meni se nekad često učini da je ta vrsta, dakle, ponašanja, odnosno bojkota izbora, da sam maliciozan, ja bih se rekao da to što su recimo radili Đilas i Miloš Jovanović, pa toga se ni Vučić ne bi setio da igra za sebe, razumete? E sad, šta se dogodilo? Dogodilo se prosto, ja mislim da je to Vučić znao. I samo je želeo da pred očima celokupne javnosti, dakle, da pukne ta slika, one jedinstvo opozicije i da građani vide zapravo da oni daleko preziru više jedni druge nego samog Vučića, a istovremeno, dakle, sve ono što je trebalo da uradi opozicija, vrlo jasno. Zajednički kandidat, jedna lista, izlazak na svim nivoima, dakle, i na beogradskim i u ostalim gradovima i opštinama, pa ujedinio se Vučić stvaranjem širokog spektra koalicije od levih, od pokreta socijalista Aleksandra Vulina do desnog krila Vuka Draškovića i proksi podrške Bogoljuba Karića, a istovremeno je preveo Milicu Zavetnicu u svoj blok, želići da pokaže da je mnogo udobnije biti u njegovoj orbiti nego obitavati, dakle, lebdeti, ja to kažem, u opozicionom univerzumu. Hvala vam na ovoj analizi, ukratko i da. Dakle, ukratko, opozicija je izvršila, na moje potpuno čuđenje, dakle, samoubistvo s predumišljenjem. Prosto. I čak čini mi se da ako je ono izvršeno najpre, ako je Đilas to učinio harekirije, Miloš Jovanović je zaista to učinio rafalnom paljbom, to kolega zna, i to u obe noge. Hvala vam. Tako da vidjet ćemo. Dakle, bit će zanimljivo. Hvala lepo na gostovanju u jutru.